Ja sam Goran Gigić iz Beograda. Sa 14 godina sam počeo se bavim boksom u podrumu. Život, znate kakav je u Beogradu 90-ih. Katastrofa, stresovi na sve strane. Borba za život, putovanja. Oženio sam se jako mlad. Prva žena mi je rodila dete sa oštećenjem kraka petog hromozoma, sjuklu ket. Mačji sindrom, to je moj sin Đorđe, koji se nalazi u domu za decu ometene u razvoju. To vam pričam zato što su meni rekli da MS, multipla skleroza, se dobija ili genetski od velikih udaraca u glavu ili od stresa. Razumete? Znači, ja sam sve doživao. Imao sam 2 teška udesa s automobilom, jedva su me izvukli odande s kola živog. Ali se nikad nisam predavao, ja sam i dalje se borio, trenirao, putovao, pravio, držao pizzeriju, radio, dobro živeo u Beogradu. Ja sam imao lep život. Ja sam živeo onako kako sam ja hteo, ali nisam živeo pravilno. Ja se plašim belih mantila. Jer kad uđem kod doktora u belom mantilu koji je ovako namršten, ja njega slušam i ne pričam, on mi kaže idi kući umri. Ostalo ti toliko i toliko, razumeš? Sluši ti se ovaj mišić, pa imaš ovde, imaš ovo, imaš ono. I sad ti trebaš doći kući i da sakriješ od porodice, da niko ne zna, i majka da ne zna, onda kao pravim se... Ja moram se smejem. I kad mi se ne smeje, zbog dece, zbog žene, zbog majke, zbog sestre, zbog... A ja imam MS, multiplu sklerozu, primarnu, progresivnu, koju vi znate šta je to? Katastrofa. Ne da mi mira da živim, brate. Znači, ja imam non stop. E sad, 4 godine živete u zabludi, piti samo kalijum, magnezijum i neki vitamin. Probali smo sa onim sokovima, bio sam na dijetama. Da li vi ljudi shvatate da su mene vodili do WC-a? Znači, ja nisam mogu rukama da mašem. Ja sam bio sav u spazmu, kao daska za peglanje. Ne znam kako da vam to objasnim. Mene spazam bio u stomaku, vrat, jer na promenu vremena. Meni mora da, znači, ruke da mi neko da, ja dovatim nekoga i ustajem ovako da me neko vuče, pa onda stojim kod daska i ovako samo. To je, ja da uradim ovo. To je kako, to je naučna fantastika. Iako sam u treningu, ja kao nešto treniram, razumeš? Ne može, to je takav bolest. 3 meseca sam ležao, rupu sam napravio ovde. A znaš kako psihički to utiče na čoveka? Ušao sam u budžet porodici. Ne privređuje. Znaš kada se osjećaš beskorisno? Nemoćno. Treba biti bre jak, budi jak, pozitivno razmišlja. Ali treba da pozitivno razmišljaš kad dođeš na pregled, on kaže idi kući, kolica, krevet, smrt. 2-3 godine ti je ostalo života. Prvo što su me pitali ili imaš porodicu, imaš decu? Kažem da, 3, iz 2 braka. Kaže dobro je. To su me prvo pitali. Eto to. I ja sam znao da nešto nije u redu. Nisam lud, znači, vidio sam po njihovim facama. Kažem, šta je rak? Kaže, nije. Pa šta je? Kaže, imaš MS, primarno progresivno, su mi vadili likvor, sve, znači one preglede. Pa kažem, šta je to? Pa kaže, ništa, kaže, bukvalno nek ti je Bog u pomoći. Prvo što sam pitao, pa dobro, ima neki lek, operacija, otkud znam, nisam znao šta je MS. Kaže, ne, za tebe, za tvoj taj tip, nema. Mene su uneli u kola kad sam pošao kod vas. Ušao sam na kliniku sa onim vašim lavirint stepenicama, ja sam sam se popeo. Ta želja da dođem na taj pregled je mene, ja sam prohodao. Znači ti moraš budeš u glavi
jak i da veruješ u to što uzimaš. Džabe da pije karnozin bilo ko ako ne veruje u to. Ti ne možeš da se izlečiš, zemljače. Ti idi kod lekara nek ti da hemoterapiju, ako ne veruješ da će ta hemoterapija ti pomoći, ti ćeš umreš za 3 dana. Ti moraš da veruješ u to. Počeo sam da pijem jednu ujutru, jednu popodne, jednu uveče, posle 7 dana. Posle 7 dana ja sam uradio prvi sklek. Znači, pio sam 3 tablete sam. Izbacujem iz glave, meni je karnozin stajao ovde. Tu. Ležim tu i gledam. Kažem, pomolim se Bogu, Gospodu Bogu. Kažem, pa ja ovako, pa ja onako, pa mi ovde spazam iz stomaka, ono, nije intenzivan, nije jak. Razumeš, meni je bio konstantan spazam, ja sam imao možiljak od operacije, vadio sam kamen iz žuči. I spazam kad god krene, on prvo krene u ovu ranu. I to je jako bolno, to ne može da se... Ne znam da li vam kako to da vam objasnim. Znači, to je bolno da si ti gola voda, znači, tu u momentu si znojan. Kažem ja Katarini, vidi be čoče, što mi bolje ovde je. Nemam taj grč više tu. Po samo 7 dana. Zovem dolu u Crnu Goru ovog čovjeka što mi je preporučio karnozin. Kažem, vidi, malo ja mislim da mi je bolje. Sad od čega je nemam pojma, ali a samo sam pio karnozin. Sve sam izbacio. Znači da bi vidio, onako nepoverljiv, zato što mi nema leka. Uzmi kanabisovo ulje, uzmi ovo, uzmi ono. Ja nisam mogu desnom rukom da promenim kanal, da otkucam poruku, da pustim muziku. Jer meni su nervi ovde skroz otišli. Ovo. To je mrtvo. Ova 3 prsta su mrtva. Ova 2 i ono. Sad ne. Sad osjećam sve, razumeš, pipam. Imam snagu u ruci, malo pa sam stegao ruku čoveku. Ja nisam mogao ovo da uradim. Sa levom da, ali s desnom ne. I sama se ona se topi, ali meni se vraća snaga. Razumeš, kako da ti objasnim? Ako sam, evo vidi, ja nisam mogu, znači... Nisam mogu paljač, bre, ovo, to će lekari koji znaju šta je multipla skleroza. Znači, ja nisam mogu ovo da uradim. Da li veruješ ti to? Ja ovo nisam mogu da uradim. Znači, sve sam palio levom rukom, a ja sam inače desnim. I osjetim da sam spreman i ja vodim ljubav sa mojom ženom. S kojom nisam vodio 6 meseci, godinu dana. Sad ne znam da li mi verujete. Nisam je pipnuo. Ne znam da li mi ljudi verujete. A šta će meni život ako ja ne mogu da vodim ljubav sa mojom ženom? Šta će mi? Kome sam ja potreban? Ja vodim ljubav sa mojom ženom. Izađem napolje, šetam do kapije, mazim kera, odmaram mozak, gledam onu krušku tamo. Ja nisam mogao da siđem ni stepen. Zašto sam ležao 3 meseca ovdje? Pa zato što nisam mogao da siđem ni stepen. Sad zamislim moju agoniju, kako je vreme na polju, čujem galamu, žagor, sreću, prave se roštilji, galama, deca, a ja ne mogu da siđem ni stepen. Da izađem napolje da popijem kafu. 40, gori soba. I karnozin me diže me. Znači, ja sam dobio snagu koja je rekla, ajde sad probaj ovo, probaj ono. I onda sam krenuo malo da radim ovo nogom, pa sam malo uzeo ovom nogom, pa sam počeo malo rukom da radim gumu. Ovaj lek je probudio u meni tigra, borca. Ja verujem ovom leku i ovaj lek meni pomaže. U tome se radi. On meni nešto radi. On je meni te crne misli izbacio iz glave. Vratio mi snagu. Vratio mi snagu koju nisam imao. Radim bučkice. Sad kad bi ti pokazao, ja to nisam uradio 4,5 godine, mogu dižem bučkice, sedim, du, radim šadu.
Znači, ja sam bio polumrtav čovek, ja sam planirao samoubistvo ljudi. Ja sam bio u jako teškoj depresiji. Ja sam htio se razvedem. Ja sam htio da napustim i decu, da se uvijem u manastir. Ja nisam mogao da pijem vodu. Pitaj ih majku, pitaj decu. Mene žena obuvala. Ja sad sam, vidi ovo, uzmem nogu, sam se obujem. Koliko sam fleksibilan. Gledaj ovo. Ja sam non stop u spazmu. Ljudi ne mogu da shvate da primarno progresivna meni ne da mir. Ona me jede svaki dan, svaki sekund, svaki minut. Ja nemam, bre, mačji kašelj, bre. Imam ozbiljnu bolest. Ja sam nosio snimke kakva mi je bila glava, gde su bile lezije, pa ćemo da snimamo za 6 meseci, da vidimo šta je sad s lezijama, ali nema potrebe ka meni najbolji neurolog trenutno hoće da zove svoje kolege iz inostranstva, ja sam im zanimljiv sa ovom dijagnozom, ja hodam. Hodam, šalim se. Ja pijem kanozin mesec i nešto dana, ljudi. Ja tek trebam da budem dobar. Šta je mesec i po dana za ovu bolest, a ovoliko mi je pomoglo. Vi uopšte niste svesni. Znači niste svesni koliko je meni to pomoglo. Ja imam ovde pesmaricu i ja ću vam pročitati jednu pesmu, baš za vas sam napisao, da bi ljudi shvatili kako se ja osjećam. Tužni pas sedi na ulici, mokar od kiše. Prolazim pored njega i vidim kako me gleda, kao da hoće nešto da mi kaže. Idem dalje, ali govorim sebi, vrati se čoveče, pomazi ga, priđem, pružim ruku, a on mi pokaza svoju muku. Trn u nozi, cvili od bola, vadim trn polako, znam da mu nije lako. Tužni pas radosno maše repom, gotovo je sa bolom, liže mi ruku, skače od sreće, opet hoda, gde ćeš radosti već. Taj trn je karnoze.